Žiljko da sa Žiljkinog sina? Pa, sad se, pa više sa Žiljko se ljuži. No da? Da. A koliko ima Žiljkin sin godina? On je, kako ti kažem, on je, on je mlađa mene, 24 godine. Moje godište. Čekaj, ste vi prve komšije? Mm-mm. On je tako dulji mamu, mi smo vamo. Ja celo selo znam da si prevarila Marka. Da znaju svi. Zato što vidi se sve kad on dolazi kod nas i sve se, to se sve zna. E, a čekaj, kad odete u prodavnicu, jel te gledaju ljudi onako? Pitaju kao on. Ba nije nego samo svi razgovaraju, svi. Ja se zezam, imam dva, u prodavnici dva momka. Ja se zezam s njima, Igor i... ne znam kako mu ime. Imamo dva, tri momka. Ja se zezam, ajde će kod mene. Oni kada će odimo kod Marka, Boskovska, s njih, oni pozvođu, prošli smo, pili smo pivo, zezali se tu, bili, ja sam zezala sam. A kako Marko pusti muziku do daske, zodu zvonu? A ima on, ima, ima zvučnjaci, oni... Toliki zvučnjaci. On bude DJ ko Čolak. Da, malo ja mobil. Ali Bilić, komšije, šta mu pusti do daske? Da, ali to je bila sahrana. Ovo je jedan... Je li moguće? Čekaj, bila sahrana. Nije. Da ga piju. Umre jedan čovjek i Marko pusti dalje muziku. Da, to se čulo u sve. I čulo se. Kaže, jedan iz Gornje Male zove Marka da fiksne telefon. Marko, ćeš ti da ugasiš, mamo, umre jedan čovjek, gasi tu muziku. Kaže, Marko, evo sad ću. I nije ugasio. Pa nije, posle kaže... Šta je pušto koju muziku? Narodno, ima. Šta najviše voli Marko? Jašara. Šabana, Sinana. Sve to. Pa tako. A Jašara najviše. Normalno. Au, vete. Pa dobro, ja to. Jao, živote! Pa koliko para ovo vredi? Ovo je, brate, neprocenjivo. Ovo je neprocenjivo, brate. Kaže, imali kuću ili sam pa imao od prilike, ako šta već sad ovo? Nisam shvatio.